Pratite program televizije Zona Plus, emisija Danas, 16 sati i 15 minuta. Predstavnici grada Niša prisustvovali su međunarodnom sastanku u gradu Slivenu u Bugarskoj u okviru projekta Ujedinjena Evropa bezbednost, solidarnost i stabilnost, odnosno programa Evropa za građane. Ovaj projekat je realizovan putem partnerstva grada Slivena, grada Niša i grada Bitkošć iz Poljske. Moja gošća danas, sa kojom ću pričati o ovoj temi, pomoćnica gradonačelnika Niša, Marina Kostić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Brankice, i hvala na poziv. Dakle, ovo je jedna od tema o kojima ćemo pričati u narednih 20 minuta. Pričat ćemo i o infrastrukturnom uređivanju grada koje evo traje već nekoliko meseci i prema najavama trebalo bi do kraja godine, nekako do kraja ove građevinske sezone, sve da bude završeno. Pričat ćemo i o obrazovanju i o kulturi. Pa hajde da krenemo o ovoj najavi saradnji grada Niša sa bugarskim gradom Slivenom. Šta donosi to? Prošlog meseca, sredinom prošlog meseca, ekipa grada Niša bila je u Slivenu. Ne slučajno, kao što si rekla, reč je o realizaciji projekta koji podrazumeva, uslovno rečeno, to jeste vrsta bratimljenja između grada Niša i grada Slivena, odnosno grada Slivena i grada Bitgošća u Poljskoj. Ali još uvek je, da kažem, taj utisak svež, pozitivan, izuzetno u smislu da smo puno toga naučili tokom ta 2, 3 ili 4 dana ukupno, gde su različiti resori bili pokriveni. Tokom prvog dana boravka potpisali smo pismo o namerama, odnosno protokol o saradnji, koji podrazumeva na izvestan način to bratimljenje i da neće sve ostati mrtvo slovo na papiru, odnosno prazna priča, svedoči i činjenica da je gradonačelnik Stefan Radev, odnosno čitavo njihovo gradsko rukovodstvo, bilo zainteresovano da sazna od nas mnogo toga. Mi smo veći grad i interesovalo ih je kako funkcioniše grad, kako funkcioniše izgradnja. Oni su grad koji puno obećava u ovom trenutku, ali imaju i već mnogo toga urađenog. I to mi je bilo interesantno da su zapravo oni ti koji su želeli mnogo toga da saznaju, a s druge strane mi smo želeli da vidimo na koji način jedna članica Evropske unije funkcioniše u tom smislu, na koji način se realizuju projekti, na koji način se implementira sve ono što zamisle, a dobije podršku Evropske unije. Tako da u tom smislu jeste to jedno interesantno iskustvo. Delegacija je bila brojna, ali ono što je još značajno, da ne bi bilo zluradih komentara, to je projekat koji radi Bugarska, tako da grad Niš nije bio ni na kakvom trošku kada je reč o samom putovanju, a bilo je višestruko korisno upravo iz ovih razloga. I sada ja kada bih rekla da uz međusobno poštovanje i saradnja, prijateljstvo govori jedno, sa druge strane, kad govorimo o partnerstvu koje na izvestan način i obavezuje, onda moram da priznam da su nam obećali već do kraja godine vrlo konkretno iniciranje saradnje. Naprimjer, grad Sliven ima potrebu za rekonstrukcijom gradske tvrđave. To je nešto što i nas čeka kao veliki posao, pa je jedna od ideja bila da se možda to putem projekta reši, jer zapravo takve prilike, ako sam dobro razumela, i moje kolege iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i projekte realno postoje, gde sa okolnim državama možemo da konkurišemo i na taj način realizujemo i neke malo ozbiljnije, odnosno vrednije, finansijski vrednije priče. Pored potpisivanja, prvog dana imali smo forum koji se ticao resora kulture, gde je naša delegacija koju su činili, osim predstavnika sekretarijata za kulturu grada Niša, bili i direktori, odnosno predstavnici mnogih ustanova kulture. Imali smo prezentaciju prvog dana koja se tiče generalno predstavljanja našeg grada, zatim samo iz oblasti kulture, gde su predstavljene manifestacije i događaje kojima se grad Niš ponosi i
čak i naši noviteti, o tome ću malo kasnije. A onda smo u danu rezervisanom za mlade, omladinu, upravo promovisali ono što radi Kancelarija za mlade, Savet za mlade i sve ono što je aktuelno na tom polju, pa je onda to podrazumevalo i obrazovanje i sport i sve ono što je srodno, odnosno tiče se problematike mladih i na posletku ekonomski forum gde je kolega, odnosno saradnik Aleksandar Milićević iz regionalne privredne komore iz Niša sa ekipom istaknutih preduzetnika grada Niša prezentovao naše privredne potencijale, ekonomske, ali takođe, kako kažu u izveštaju, a to piše sve i na portalu grada, sve to zapravo bilo izvanredna prilika da i oni saznaju nešto novo, a da promovišemo ono što imamo, jer investicija nikad dosta, potrebno je samo naći prave partnere za to, a ovo je definitivno bila prilika i da će biti dosta toga implementirano, uverit ćemo se tokom narednih nekoliko meseci. Oni sada u Slivenu imaju lokalne izbore, čekaju da sve to prođe, da vide kakav će biti ishod i da onda pričamo o nečemu konkretnijem. Ono što za sada mogu da kažem, a da ne bude neozbiljno, jeste da ima osnova za mnogo toga osim pukog partnerstva i prijateljstva, kako piše na papiru. Da, pa dobro, to je i negde prekogranična saradnja. Da. Ima tu dosta fondova, naravno, koji bi bili prikladni za sve neke zajedničke potrebe. Bilo je reči o svemu tome i ja se nadam da ćemo istrajati u tome i da ćemo uspeti da materializujemo ono o čemu smo pričali. Da. Dakle, rekoh na početku razgovora, više je tema negde za ovaj razgovor. Kao pomoćnica gradonačelnika imate uvid i informacije, naravno, o svemu onome što se dešava u gradu. Pa šta je sada najvažnije da se istakne i da se zna? Ako krenemo od onoga što je jako aktuelno u poslednjih nekoliko meseci, a to je da krenemo do one gradonačelnikove devize, odnosno moto nema stajanja, da se dosta gradi i da to ne bude floskula, jer zapravo to što smo se setili da pre izvesnog vremena prebrojimo sve kranove u gradu, u tom trenutku bilo ih je 20, zapravo i govori o tome da je sada zaista akcenat na izgradnju, odnosno poboljšanju infrastrukture. I zaista o tome svedoči brojka od 35 ulica rekonstruisanih, sređenih, zatim tri bulevara, odnosno jedan kružni tok i sama činjenica, onako gradonačelnik mi iskritikuje da ne hvalim samo ono što se radi u gradu, jer zapravo vrlo insistira na tome šta se dešava u selima, kakva je situacija, povratne informacije dobija gotovo svakodnevno, zato što je i stalno na terenu i voli da čuje od meštana iz prve ruke koji su to njihovi problemi, koje poteškoće, naročito recimo gotovo svakodnevno su aktuelne teme iz oblasti vodosnabdevanja, radovi koji su u toku i koji će tek biti realizovani i onda zaista seoska sredina jeste nešto na čemu je akcenat ne samo gradonačelnika, već i svih nas koji sarađujemo sa njim. E sad, radovi iz oblasti izgradnje, odnosno infrastrukture, jesu više u resoru mog kolege Miloša Miloševića, ali ubacuju i mene u tu priču, mada se onako više volim da se hvalim nekim lepšim i mekšim temama, kako ja to kažem, ali ovo što sam iznela kao egzaktne podatke zaista jesu nešto što stoji, što potenciramo i što se vidi. E sad, ono što se ne vidi, tu smo da sami istaknemo, da se pohvalimo i da obavestimo sugrađane. U tom kontekstu samo bih se nadovezala, pošto sam rekla da meštani iz seoske sredine imaju priliku da u tim neposrednim viđanjima i kontaktima sa gradonačelnikom izraze svoje zadovoljstvo ili nezadovoljstvo, svoje probleme itd.
da je to takođe jedno polje delovanja koje smo poboljšali u proteklih nekoliko meseci. Radi se o svakodnevnoj komunikaciji gradonačelnika sa našim sugrađanima, znači to su i kontakti putem društvenih mreža, gde zaista intenzivno može da se prati, intenzivno radimo na tome da materijali budu svakodnevno dostavljeni svim sugrađanima koji su prisutni na društvenim mrežama putem medija, ali takođe je intenzivna i komunikacija sa sugrađanima putem gradonačelnikovog naloga, govorim znači o e-mail pošti, odnosno njegovom nalogu koji uredno pratimo, odgovaramo, omogućujemo znači komunikaciju sa gradonačelnikom, samim tim i saradnju i otvaramo jedno novo polje delovanja koje je postojalo i ranije, ali sada smo samo intenzivnije u toj priči, pa smo krenuli, odnosno oživeli nekadašnje prijeme građana i sugrađana kod gradonačelnika. I sad, skoro je jedan sugrađanin prokomentarisao da smo krenuli sa prijemima koji su nekada bili aktuelni. Međutim, šta se desilo? Prijemi građana od strane gradonačelnika zapravo nikada nisu zaustavljeni, zato što on na svakodnevnom nivou primi nekoliko građana, a onda se uključimo i mi, gradski većnici i njegovi najbliži saradnici, da pomognemo u tome, jer ljudi vole da se obrate, da iz prve ruke čuju neku informaciju, iako mnogi od njih znaju da neka pitanja nisu u direktnoj nadležnosti gradonačelnika, ali prosto otvaranje takvih mogućnosti za komunikacijom neminovno urodi plodom i onda imamo i povratnu informaciju i zadovoljstvo naših sugrađana, a onda to na kraju krajeva bude jedna velika satisfakcija za sve nas, da smo uspeli da izađemo u susret, da nešto rešimo, da poboljšamo, a mnogo toga novog ima i tako to je jedan krug bez kraja, pozitivan. Da. Kada pričamo o obrazovanju, nekako bili ste do sada zaduženi donedavno zapravo za obrazovanje i za škole u gradu. Šta se sada dešava sa onim što ima veze, dakle, sa najboljim učenicima, najboljim studentima i gradom? I dalje ostaje onaj fond za nagrade. Da, sve je, sve ide po planu. E sad, jedna izmena od prošle godine, ja mislim, još dok sam bila u sekretarijatu za obrazovanje, tiče se vidovdanskih nagrada, takozvanih, samoprozvanih, ali znamo da su to nagrade za najbolje učenike i studente grada Niša. I zašto nije bilo juna meseca kao što se očekivalo na Vidovdan? Zato što smo rešili, a sada ću objasniti i zašto, da sve učenike koji zaslužuju svojim uspehom i svojim postignućem na takmičenjima ispoštujemo na isti način. Dakle, nema prvog, drugog, trećeg, četvrtog kruga, već kada škole dostave kompletne podatke o rezultatima učenika na takmičenjima, onda će biti i organizovana dodela za sve učenike, nema više krugova. A krugova je bilo iz razloga što su škole naknadno, kako se koji krug takmičenja završi, tako su nam dostavljali podatke i onda smo organizovali tako u etapama. Zato nema organizacije juna meseca, bit će sada krajem oktobra ili novembra, kako kažu moje drage kolege iz Sekretarijata za obrazovanje. Znači, novac i nagrade neće izostati, samo eto da sačekamo sve škole, odnosno podatke o svim učenicima i da onda budemo svi na okupu, ja se nadam, u oficirskom domu, ali bit će naši sugrađani obavešteni o tome blagovremeno i vi tu, onda bude preko 200 učenika na jednom mestu i onako bude jedan događaj za pamćenje. Da, kažete i sami da se bavite nekim soft oblastima, odnosno mekšim temama u gradskoj kući, odnosno u gradu. Pa kada to kažete, na šta se misli? Pa evo, između ostalog, ovo o čemu smo sada pričali, obrazovanje. Zatim volim da pomenem i kulturu, odnosno ono što iz dana u dan reprezentuje naš grad. Evo, večeras imamo jedno interesantno dešavanje u Narodnoj biblioteci u našem gradu. Baš sam se malo prečula sa direktorkom koja je onako zaista se svojski potrudila da sve to realizuje. Radi se o karavanu kulture govora,
a zapravo sve u sklopu nacionalne kampanje Negujmo srpski jezik Ministarstva informisanja i kulture. Naš gost večeras i gost naših sugrađana biće Arno Gujon, koji je stigao u Niš sa svojim saradnicima, odnosno i našim saradnicima iz grada Beograda, i bit će organizovana jedna kvalitetna tribina. Događaj je prvobitno namenjen i popodnevno druženje sa učenicima, ali u 20 časova večeras u Narodnoj biblioteci bit će, kao što rekoh, jedna interesantna tribina i prilika da porazmislimo malo o tome koliko se zaista svi mi trudimo da negujemo naš jezik i kulturu. A Arno Gujon zapravo kao lice, odnosno kao čovek koji je 2012. godine došao u Srbiju i postao naš zemljak, jeste neko ko svakodnevnim svojim govorima i utiče na javno mnjenje da treba da neguju kulturu, lepu reč, ja uz to dodam i lepu misao, da porade na svom obrazovanju, a da u osnovi svakog uspeha i te priče generalno jeste veliki rad i veliki trud. Ja verujem da ćemo i večeras tako nešto čuti od ovog dragog nam gosta. Pre neko veče mogli smo da prisustujemo i otvaranju izložbe Save Šumanovića u Oficirskom domu. Takođe, Galerija savremene likovne umetnosti je sve to perfektno organizovala i direktorka EMA. To je nešto što je, kao što se i čulo u medijima, bilo raritet posle 31. godine ponovo u našem gradu i zapravo broj sugrađana koji je prisustvovao otvaranju, ali koji dolazi nakon otvaranja da pogleda postavku, upravo govori o tome da smo opet učinili pravu stvar i da je to značajno za negovanje ne samo srpskog jezika, što pomenuh malo pre, već i generalno i kulture, a indirektno se tiče obrazovanja i onoga što je zapravo kamen temeljac i stub oslonac za sve nas i za razvoj koji se tiče dalje infrastrukture i svih ostalih resora i oblasti. Da budemo prvo obrazovani pa sve ostalo. Da. Evo, bliže nam se kraj godine i već su počela ona pitanja šta će se dešavati na trgu za recimo novu godinu, odnosno hoće li biti nekog programa, pa je pre nekoliko dana recimo novopostavljena direktorka turističke organizacije Niša objavila na svom Facebook profilu da zamislimo svi kako bi recimo mogla da izgleda proslava nove godine sledeće godine, dakle 2021. u Nišu i na koji način privući strane turiste. Pošto nam je ta godina, da kažem, još daleko, recimo, šta možemo da očekujemo sada za ovu i da se razmišlja već o tome? Ja to sad ne mogu da vam kažem, bilo bi neozbiljno s moje strane da bilo šta obećam. Jesu počeli neki razgovori gradonačelnika, pre svega sa njegovim timom, govorimo o gradskom veću i najbližim saradnicima. Bilo bi rano sada bilo šta obećati, ali naši sugrađani jesu navikli svake godine da na trgu bude doček, pa doček srpske nove godine. A sad kako ćemo rasporediti, odnosno kako ćemo odrediti prioritete, to je pitanje i vremena i sredstava. Ono što je jako zanimljivo jeste da je gradonačelnik vrlo racionalan po pitanju finansija. Kad to kažem, mogu da istaknem da svakog dana na računu grada Niša bude 300 miliona i da gradonačelnik vrlo ističe tu racionalnost, odnosno tu ozbiljnost u trošenju para, u raspolaganju, u određivanju prioriteta, sada govorimo o svim resorima, ne o nekom određenom, i da će to zapravo biti i važni momenti, ali svakako i ono što interesuje građane. Teško je danas udovoljiti svim ukusima, ali ćemo se potruditi zaista da ta noć, kao što su već sugrađeni i navikli, bude u skladu sa mogućnostima, a opet u skladu i sa njihovim željama. Ništa detaljnije ne mogu da vam kažem u ovom trenutku, ali ima vremena pa će i vi kao sredstva javnog informisanja i naši građani biti obavešteni. Da ima osnova, ima.
i kad uzmemo u obzir činjenicu da broj turista iz godine u godinu raste, evo poslednji podatak je za 15%, da 23 nove avionske linije jesu nešto što je kapitalno za ovaj grad, da Niš, Vil i ostali festivali, pri čemu moram da pomenem filmske susrete, pa onda novi festival, teatar na raskršću, pa onda Orkestar Impresija koji ima takođe svoj Evergreen festival, jesu nešto što privlači pažnju. I ono što je bilo interesantno jutros, eto, pošto se setih Evergreen festivala, na nacionalnoj televiziji sam čula da će u gradu Beogradu biti organizovano uskoro nešto slično Evergreen festivalu. I baš se pominje kompletno da je to ideja koja je potekla iz Niša, s tim što će u Beogradu, recimo, to Bajaga organizovati, a da je ideja i da je koncept nešto što je realizovano u gradu Nišu i što je naišlo na veliko interesovanje i odobravanje i zadovoljstvo svih naših sugrađana. Tako da u tom smislu brinemo i o takvim sadržajima i oni su vrlo obavezujući za nas, ali o tom potom. Da, i kada recimo podvučemo crtu sada, u ovom trenutku, prošli su svi ti festivali. Do kraja godine mislim da neće biti sličnih velikih dešavanja, osim što nas očekuje zapravo Nimus i tako dalje, pa je tu Sajam knjiga. Ali ako govorimo o poseti, može se reći da je bilans pozitivan u tom smislu. Da, apsolutno. Apsolutno. Ako govorimo o turistima, kao što rekoh, neki poslednji podatak je 15%. Podatak koji smo dobili iz Niškog aerodroma da je samo u avgustu 50.000 putnika bilo u kabinama aviona, onda je to zaista podatak koji dovoljno govori. Znate kako, možemo mi da pričamo i demagoške priče i ovakve i onakve, ali kada su pokazatelji kvantitativni, onda tu nema prostora za mnogo interpretacije ili kvazi interpretacije i zapravo to jesu pokazatelji kojima se mi ponosimo. Gradonačelnik je vrlo strog po pitanju kvantitativnih pokazatelja i budžeta i tako dalje, ali eto, pokaže se na kraju godine kad sumirate i napravite saldo koliko ste postigli, a koliko tek treba da se postigne. Hvala na ovom gostovanju. Hvala na pozivu i uvek sam rado, da kažem, uvek sam raspoložena da gostujem kod vas. Nekad prilike dozvole, nekad ne, ali uglavnom tu smo da informišemo naše sugrađane. Hvala još jednom. Hvala.